Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo jedan video u kome ću ja da reagujem na jedan video koji je horror, znači koji je creepy, koji je strašan, koji je, nemam pojma ni ja kako da ga nazovem, ali pre početka ovog klipa, obavezno stavite like na ovom klipu, podržite brata, znači vratio se brat na scenu jači nego ikad bre, preselio sam se u Beograd, tako da ako hoćete house tour u Beogradu, pišite dole u komentarima brzo. A danas radimo, znači našao sam neki klip, go to bed, kao što možete da vidite, ja ću staviti kameru negde sa strane, kao što vidite ovdje vidite moje sa strane, kao što vidite ovdje vidite moj ekran od kompjutera i sada ću da puštim ovaj video, znači radim ovo na slušalicama, znači ove slušalice su 7.1 sistem, imaju vibraciju i vidit ćemo kako će to da reaguje, brate, pojačano je sve na maks, tako da puštit ću ja sad ovaj video, povećat ću sve na najjače kao što možete da vidite. Au, brate, ali se jako čuje, ja mene ne čujem koliko jako se čuje ovo. Ok, ovdje imamo neke ljude, kao što vidite. O, nešto lupa. Bukvalno čujem... Did you hear those? Bukvalno čujem, brate, kao da je u sobi. Kao da je ovdje, brate. Au, brate. Here, again. Get up and have a look, will you? Samo ljudi da nema neki džem od jagode, brate, džemp scare neki da nema, brate, ako ima neki jump scare, kako se već kaže, nemam pojma, ja sam glup, brate, ja sam glup, ja sam dečko iz Leskovac, ja sam glup, tako da, ono, e da, pripremam vam video, Leskovčanin izvodi devojku iz Beograda u Beograd, tako da, obavezno, ako hoćete i to, pišite dole u komentarima i lajkujte ovaj video, hajde, 5000 lajkova na ovom klipu i izlazi taj video, tako da hajde nastavimo ovu horror priču, vrati se u krevet. Au, brate, koliko tropa ovo na slušalicama, vi nemate pojma. Inače, kosa mi je mnogo retardirana, znači, ne znam da li da se ošišam, da li da odradim dredove, jer stvarno nemam pojma, brate. Mada kakve to veze ima sada sa videom, idemo dalje. Brate, čuju se federi od kreveta. Slušalice su pojačane na najjače, evo, kao što vidite. Znači, ne može više od ovoga. Kada okrenemo, ovako se smanjuje, ovako je na najjače. Brate, ali lupa nešto. Ako izađe neki jumpscare. Najebo sam, brate. A, okej, ona sad misli, to je bio samo prozor. Držim prst ovdje da smanjim za svaki slučaj. Stani. Stani! Pomerio se krevet, brate. Šta je ovo, brate? Ne, sad će jumpscare, brate. Sad kao nema ništa, razumeš ono. A sad kad izađe, potapše nešto po ramenu. Oho! Oho! Gledajte gde ona živi, brate. Gde oni žive, u stvari. Šta je ovo, brate?
Oduzmem ja miš kod mene. O, čuo sam neki glas. Come to bed. Dođu kre... Au, brate, znam šta se desilo. She's doing a bed already. Znam šta se desilo, ljudi. A vidim da i vi znate. Provalio sam vas. Znači, ovaj ili ova šta je već bilo to ispod kreveta, ušlo je u ovu ženu. Nežio sam se, brate. Pogledajte ovo, brate. Brate, ne znam kako ću da spavam, bukvalno je... Koliko je sati, brate? Videli ste uglavnom na desktopu. Evo, opet, pogledajte koliko je sati. Very funny. Come on, the movie's about to start. Šmalo jedan. Jess. Au, brate, nemoj neki jumpscare, samo nemoj, molim te. Au, brate. Ne. Bu. Come on. Sad će vidiš ti, Bu. Brate, Jess, ako je nešto odvratno, neću mogu da spavam večeras. Au, vidi krv, brate, šta je ovo? Krv 100%. Ketchup. Chili, brate. Chili stavili, chili. Nemoj! Idi u pičku lepu materinu, ideš. O, brate, kad vidim ovo, gledajte. Gledajte, brate. Sad će meni neki jumpscare da izađe. Evo ti kurac! Evo ti kuracina, evo ti kuracina. Sad će meni da izađe nešto, ali ja neću da se uplašim. Ne, neću. Dobro je, preživeli smo, brate. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidao, ako jeste, obavezno stavite like, share i subscribe. Ja sam se usrao, brate. Naježio sam se, brate, dlake mi se digle o volke, brate. Obavezno stavite subscribe na mom kanalu. Hajde da stignemo do 50.000 subscribera. Inače, snimam klipove na Hype televiziji, tako da ako imate super novu kablovsku 66. kanal, ako imate MTS Telekom kablovsku 156. valjda 156. Da ne bude, ne hvatite me za reč, hvatite me za nešto drugo. Dobro. I ovaj klip će možda biti na Hype televiziji ako bude 10 minuta ili 12 minuta, do 12 minuta dugačak, tako da... Mislim, ne 10 do 12, nemoj da mislite dugačak na ono nešto drugo, nemoj da budete vulgarni, mislim, stvarno, mislim. I to je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u nekom narednih klipova, lajkujte obavezno klip i pišite dole u komentarima ono što sam vas pitao da li hoćete da vam snimim. Veliki poz!